Beograd ili govoriš sve? Tačka. Ajde, tačka. To je dobro pitanje. Pa dobro, alt, naravno. Dobar dan, ja sam Ana Radovanović, naučni radnik u Google-u i trenutno živim u Palo Altu, Kalifornija. Koliko Google ima korisnika, to je sad teško proceniti, ali ja meli se sigurno u bilionima ljudi, jer se ako pogledate koliko ljudi ima na ovoj planeti, jeste, manje nas koriste u istočnoj Evropi, u Kini. Za razliku od ovog Don Kihota bez glave koji stoji na Tašmajdanu, gde sam ja toliko dugo godina prolazila i sedela baš na ovim klupama, ja sam ovde danas da predstavim sebe kao Don Kihota sa nekom glavom, koji je svih ovih godina pokušavao da sledi neki svoj san, da se bori protiv tih vetrenjača oko sebe i da uradi nešto pozitivno i plemenito. Matematička gimnazija je škola u koju sam ja išla. To je srednja škola koju sam upisala ne zato što sam ja bila nešto posebno talentovala za matematiku, ali sam čula da je to neka škola gde ljudi tamo dolaze i da su stvarno smatrane nekim ljudima kojima ne možeš, to se tada zvalo genijalcima. Ja sam htjela, jednostavno, bila sam radoznala da vidim šta to znači. 2011. godine Google je razvija mašinsko upravljanje, ima tu već mašinu za pretraživanje, razvijaju se nove optimizacione metode koje će ubrzati search, reklamiranje, kojima će se personalizovati search. Ja sam pokušala da nađem neku novu oblast ili prostor gde bi mogla da uradim nešto smisleno za ovu planetu. Prvih trenutaka u matematičkoj gimnaziji kada sam došla i srela tu grupu mladih svestranih ljudi, neki su govorili više jezika, završenih muzičkih škola. Sećam se te zastrašenosti kada sam čula pojam diferencijalne načine ili trigonometrije i mog ulaska, povratka kući u očaju, ja ne mogu ovo, ja nisam za ovu školu. Sećam se i odgovora mog oca koji je rekao, slušaj Ana, u redu, idi u drugu školu, samo sačekaj polugodište, bit će lakše da te prebacim u drugu školu, gde god želiš, preći ćeš, znaš, izdrži ovih par meseci. A za par meseci se svašta može dogoditi. I sećam se i tog zajedničkog i učenja i prvih ocena i u jednom trenutku te odjedno iznenadne zaraženosti matematikom. To se kod mene dogodilo. U Google dolazi čovek koji je bio savjetnik, Obamin savjetnik za energiju, koga dovode da osmisli elektrodistribuirani sistem budućnosti. I glavno pitanje koje su postavili pred ljude i naučnike Google-a je bilo da su Tesla i Edison sada živi. Kako bi u prisustvu svih ovih novih tehnologija kojima smo sada okruženi osmislili novu i buduću mrežu? Ja sam to u tom trenutku shvatila, Bože moj, ja sam studirala elektrotehnički fakultet, nisam nikad ni koristila pojam energije koje sam učila, znam šta je. Nisam tu elektromagnetske sisteme koje sam toliko volela nikad ni primenila ni na šta. Razumem optimizaciju i učenje i matematiku i sada bih mogla nekako da sve to iskombinujem i da pomognem u razvijenju algoritama koje bi uređaji na mreži mogli znači kojima bi mogli da razmenjuju poruke i da odlučuju o tome koji će generator, da li će solarni panel ili farma vetra da proizvodi, u kom kapacitetu. I tako sam otišla, sećam se kod moje šefice, tada sam još uvek radila u Njujorku i rekla ti mene treba da pošaljaš u Kaliforniju, ja mislim da sam ja idealan čovek za ovaj posao. To je rekla Ana, jeste, ne pada mi u Google niko na pamet koji može to stvarno da radi. Šta je pozitivna kompetitivnost? To je ono kada jednostavno svi delite taj uspeh zajednički. Ono što je karakterisalo moje bliske prijatelje koji su ostali još iz tog vremena, iz istog razreda, je da smo jednostavno bili deo iste priče. Ali jednostavno stremili da prođemo kroz ta saznanja zajednički. I mnogo nam je značilo da postoji neko ko je bolji u jednoj oblasti i neko ko me ide ovako. Mi smo jednostavno delili naše uspehe. Mene je to pratilo
i sigurna sam da je u mom životu negdje mnogo bitno da sam okružena ljudima koji su bolji od mene. I to je bila prekretnica tada sam ja sa svojom porodicom prešla u Kaliforniju i počela da se bavim na jednim eksperimentalnim projektom koji je možda promenio potpunosti moj život, ubrzao moj način razmišljanja, omogućio mi je da gurnuo mi jednostavno da u situaciju da imam 3 meseca da proizvedem rešenje i matematički da ga implementiram i da radim sa jednim vrlo malim timom, da se snalazim jednostavno da u roku od 6 meseci mi Lari Page dokažemo da mi to možemo. To je bilo, a pri tom sam bila, što je možda najlepše, ja ne znam da li ljudi, bila sam u drugom stanju i tako ti 9 meseci je prošlo kao za čas. Poslednja demonstracija mog projekta je bila u stvari 2 nedelje pre mog porođaja. Tebe pojem, tebe blagoslovim, tebe blagodarim, Gospodi, i molim ti sja. Ja sam postala ostrašćena za svete energije i to globalnog uticaja na životnu sredinu, možda najviše u poslednjih 5 godina, kad sam konačno povezala razne oblasti nauke i tehnologije. A to su bile od energetike, matematike i informacionih sistema. I u tom prostoru delovanja trebalo mi je nekoliko godina da čitam i da razmišljam i da stvarno suštinski ispovezujem kako su fizika i tržište energije povezani. I tek, verovatno u poslednjih godinu dana, mogu da kažem da sam došla do tog trenutka eureke, kada čovek gleda tržišne podatke i dele tržište energije i kaže, pa da, ja mogu tačno da znam šta se dešava. I koji generator, da li je to prljavi generator, termoelektrana ili hidro, proizvodi više energije u ovom trenutku i koliko, i kao šta bih ja mogla da uradim da učinim ovaj svet čistijim. Od 6. razreda osnovne škole, 5., 6. razreda osnovne škole, pa sve do kraja skoro srednje škole, ja sam pevala u Radio Beogradu, u dečjem horu. Počela sam kod Zlatana Vaude, onda je došla Amalija Milaković koja nas je vodila dugi niz godina. I boga mi, to je bila izuzetna škola, sećam se naših snimanja na Kolarcu. Pevali smo sve Mokrančeve rukoveti. Čak smo 90. godine pevali i Dominikanskoj crkvi u Dubrovniku, Pasiju po Mateji. Ceo svet je dostigao zrelost da kontroliše protok energije. Kao što smo uradili sa informacionim istraživanjima i kad su svi ljudi bili u jednom trenutku i serveri za sve svoje informacije, sad se mi menjamo i paradigmu u energetskom sistemima gde svaki čovek može da bude i generator energije i potrošač energije i neko ko sakuplja energiju. Ja sam državljanin Sjedinjenih Američkih Država, a svi znamo da naš predsednik je jedini vođa velike sile koji negativno odgovara i koji pruža otpor u borbi ovog sveta za zaštitu životne sredine kroz inovaciju energetskih sistema i izvora energije. Ali to se dešava samo trenutno. U Sjedinjenim Američkim Državama i širom sveta menja tehnologija. Jedan čovek ne može ništa, nauka će kada tada, samo je potrebno vreme promeniti ovaj svet. Ovo je mesto, ovaj mali teš je mesto gde smo se mi obično provodili naše pauze između predavanja na elektrotehničkom fakultetu. Sada kad razmišljam i slušam kritike na naše obrazovanje i mogu da napravim određena poređenja sa obrazovanjem u Sjedinjenim Američkim Državama, više specifično na univerzitete kao što su Kolumbija, Stanford, Berkeley. Znači, često se pominje ta razlika u praktičnosti i u praksi koju pruža studiranje na svetskim univerzitetima.
I to je na neki način istina, jer tamo se ljudi dosta obučavaju da budu funkcionalni u obavljanju tog inženjerskog posla. Manje se pruža pažnja dubljem izučavanju fundamentalnih elektrotehničkih nauka, što za naučnike poput nas nije zahvalno, jer meni je širina koju sam dobila na elektrofakultetu u stvari omogućila da imam put koji sam imala. Iz Srbije sam otišla 99. godine posle završenih osnovnih studija na elektrotehničkom fakultetu u Beogradu. 90. su bile očajne, teško se živjelo, ljudi su otišli na način na koji su mogli da odu, da pobegnu. Međutim, u mom slučaju je to možda jedan manji razlog. Mene uvek privlačila nauka. Sinergija između matematičkih i inženjerskih nauka je vrlo bila manje razvijena kod nas. Ono što savjetujem našim stručnjacima i našem fakultetu i našem univerzitetu u celosti je da nauči ljude da na jedan faktualan način prikazuju rezultate svog rada. Moram da priznam, kad su krenula predavanja, da sam osjećala ogromnu zahvalnost i pitala samu sebe zašto je baš Kolumbija meni dala stipendiju, jer je tako, to je tako jedno impresivno zdanje na 116. ulici. Da su ogromna biblioteka i biblioteka pravna i okolo stare zgrade iz druge polovine 19. veka, gde su se školovali pa mnogi i američki i svetski naučnici. Cenzure nekog tipa su, ja mislim, neophodne. Sad, kako se postave granice, mislim da je to teško zbog te cenzure i nivoa cenzure može i ta jedna kompanija i bilo koja kompanija da dođe u velike probleme. Uloga cenzure jeste da se osvoje nova tržišta, ali isto tako, s druge strane, postoji, uvek se razvija strategija kompanije, da li mi to želimo ili ne. Ja se nadam i verujem, dokle god sam u Googlu, to znači da verujem u motiv Don't be evil. Kada sam stigla na ulice New Yorka sa dva kofera, osjećala sam se, verovali ili ne, ljudi se smeju kada to kažem, kao da sam stigla u stari Beograd. Sećam se da mi ništa nije bilo strano, da je to jednostavno ta ista slična ulica, samo da je malo, možda dimenzije su bile veće. Na neki način sam izuzetno patriotski, ne znam kako da definišem, vezana za ovo tlo. Taj osjećaj slobode kada sam kročila na tlo Njujorka, došla tu, ne znam, ne poznajem nikoga, ali osjećala sam neku slobodu od onog konstantnog pritiska pripadnika malog naroda. Jer nama svaka politička odluka 90. godina je direktno uticala na neki način na život svakog pojedinaca. Google je imao dugo tu jednu parolu koja je bila ispisana bukvalno na svim zidovima kompanije. Na sve strane pisalo Don't be evil. I to je nešto što je obeležilo radni vek i što pruža izuzetnu inspiraciju kada radite za tako neku kompaniju, da znate da ljudi koji dođu i oni su pažljivo izabrani, postoji čak i pri samom intervju pitanje da li je on dovoljno googli. Znači, kulturološko uklapanje, jedna jednostavnost. Čovjek je mogao sa malom stipendijom da radi puno, da radi do kasne sate, 7 dana nedeljno, i da se bavi naukom, pogotovo kad je imao inspiraciju velikim ljudima, a nama je tamo Mihajlo Pupin je osnovao taj departman, baš taj departman 1930. godina na Kolumbiji. I kad vidite njegovu bistu i šta je mogao jedan čovek da uradi, koji je došao kao nepismeno seljače iz siromašne kraljevine Jugoslavije. Ali s druge strane, smo imali taj prostor da se istražujemo na ulicama Njujorka i odlazimo u istočno selo, koje je bilo daleko omraženo i jeftino, gde smo mogli u onim salama njujorškog podzemlja da slušamo odličnu muziku i da idemo na Bowery da slušamo čitanje poezije mladih umetnika. I da odemo na izložbe fotografije i slikarstva u bilo koje maltene vreme, noći i dana. Ko je vlasnik sve te informacije koje se skladišti, koje se koristi za opsluživanje Google pretraživača,
Sutra, ako se ja bavim energetskim sistemima, ja ću koristiti neku informaciju koju Google korisnici imaju da bi kontrolisali energetske sisteme. I to je tačno. Vlasnik i upravljač nad svetom postaje u stvari ta tehnologija koja skuplja sve te informacije. Znači, postoje razna pravila i cenzure koje se uvode da mi nemamo direktan pristup ličnim podacima, ali činjenica je to da se mnogo stvari može zaključiti indirektno o korisniku samom. Mogu bi čovjek kazati da je Beograd u to vrijeme bio i razrušen i politički i na svaki način bio degradiran u očima sveta i javnosti. A s druge strane, imala sam prilike da osjetim koliko smo mi i to neko naše obrazovanje 70. i 80. godina koje smo skupljali i način na koji smo živjeli bili daleko iznad obrazovanja sticanog, pa može se slobodno reći na bilo kojoj tački ove planete. Ja sam bila začuđena da koliko smo mi u odnosu na druge znali književnosti ovog sveta, koliko smo znali muzike i koliko smo mogli na neki daleko veći način da se poredimo i da se spajamo, u stvari da budemo deo tog sveta. Da li Google treba da bude dominantni sada igrač, svetski igrač? Tehnološki Google jeste. Da li on treba da vlada svetom? Ne, to je jedna katastrofa. To bi bio stvorio jednu monopolističku sredinu. Niko čak, ni Larry i Sergej nisu predvideli da dođu u situaciju kao što je ova. Sad se tu uključuju mnogi novi igrači koji treba da kontrolišu moć velike korporacije. Ana u Njujorku se dobro snalazila. Vole ti Njujorčani taj srpski akcenat, često sam to čula. Jao, pa odakle si ti, kako se to lepo čuje engleskom jeziku. I prvo sam mislila da me zavitlavaju, ali to uopšte izgleda ispostavilo se da nije tačno. Ja sam čak išla na časove, možete misliti, one glume gde se uči, gde sam htjela da izglačam taj akcenat, dok mi nije čuveni profesor Ed Kaufman sa Kolumbije rekao, da li si ti normalna? Akcenat je taj koji tebe čini time što ti jesi, između ostalog, ne samo tvoj rad. Ubitično je to imati toliku moć, jer je to jedna i nezahvalna i uloga. Da li treba pomoći čoveku i jednom običnom čoveku? Da, to je naša funkcija. Kako će se razgraničiti upravljanje svetom i omogućiti korisniku da bude građanin sveta? Zgodno je bilo to što sam dobila nagradu IBM-a kao doktorant i radila već kao student na nekim od njihovih projekata. I to mi je omogućilo da me ljudi upoznaju, da prolazim i pričam sa Mandelbaumom koji je izmislio teoriju haosa ili formulisao, da budem u departmanu gde su izmislili Fourierovu transformaciju i formalizovali. Dijalozi se sigurno vode i sa američkom vladom. Koliko znam, slušala sam čak i na radiju, iako se o tome ne govori unutar kompanije, to je više stvari, problem rukovodstva kompanije. Google i ne samo Google, i Facebook i kao što znamo, oni su u korespondenciji sa vladom. Projekti postoje još od ranih dana egzistencije svih ovih kompanija. IBM je bio jedan naučnička laboratorija. Ja sam bila u matematičkom centru. Neki su se bavili diskretnom optimizacijom. Bilo je ljudi koji su se bavili statistikom. Ali ono što je bilo najbolje je da smo mi svaki dan kad se zatvoriš u taj jedan svoj problem i kada ne vidiš izlaz i kada misliš, se osjećaš krajnje mizerno, mogao da odšetaš u kancelariju svog starijeg kolege, da sedneš u oči i da kažeš dobro, ajmo da pričamo o ovome. Jer nekad sama razgovor može da bude stimulacija u rešavanju problema, čak i da se taj problem ne konkretno ne rešava. Ali odjednom ti stvori jedan drugi put ili novo gledanje na svet. Sad, razgraničenja funkcije vlade i ko ima prava nad kojom informacijom, to je stvar koju se čak plaše i ljudi koji rade unutar kompanije. Tako da ja znam gomile mojih kolega koji limitiraju mogućnost Google-a i mogućnost, recimo, i sebe, strogo ograničavaju podelu svojih ličnih informacija sa sistemom. Dosta predem i na Kolumbiji, bila sam i na Kolumbiji, a sad na Stanfordu, pa povremeno konsultujem, pa i vodim timove, pa onda moram da budem jasna, izvini. Deo mog posla je stalno praćenje onoga što se dešava oko mene. To se tako manifestuje što pratim i akademske mreže, pratim ono što je objavljeno, deo sam raznih udruženja,
iTripoli ili neke grupe koje se bavite matematikom poslednjih godina, to je energija. Idem na razne konferencije i primam radove koje reviewišem. Ja, na primjer, imam preko 10 patenata, služe da kompanija zaštiti svoje ideje i da bude prva na oblasti u kojoj naučnik radi i da bude, jer patent obično iz patenta se rađa i proizvod sam. Svi sad objedinjujemo i sve dovodimo, želimo da dovedemo svet do onog potpuno automatizovanog. Istovremeno mi uništavamo ljudsku rasu. Znači, uništavamo, suzbijamo sebi, skraćujemo mogućnosti da funkcionišemo kao inteligentne životinje. Da posle IBM-a odem i predajem na akademiji, budem profesor. Dobila sam poziv od Google-a. Nisam ja aplicirala, oni su jednostavno pokušavali da saznaju šta bi to mene privuklo njihovoj kompaniji. 6 meseci. Moj odgovor je bio, ako imate zanimljive probleme koje treba da se rešavaju, ja sam tu. Da se ne lažemo, Silikonska dolina je jedan od tehnoloških centara sveta i tu žive bogati ljudi i tu žive ljudi koji stvaraju nešto i gde je sve dinamično i promenljivo. Ali kad mi kažemo u selo ili u tu neku provincijalsku sredinu, to je ono kada vi dođete tu i ljudi ne komuniciraju spontano. Kada ne možete, kada je neprirodno zvati čoveka da izađe i da popije kafu, gde se sastanci i druženja ugovaraju nekoliko nedelja unapred, gde se strogo prati raspored. Potpuno neka tranzicija u mojoj glavi se desila kada sam došla u stvari na intervju u Google. Srela sam ljude koji se bave se različitim stvarima kojima se ja bavim. A s druge strane sam se ja sa neverovatnom lakoćom i spoznajom povezala sa tim ljudima i mi smo već na samom intervju ustanovili da mi možemo da radimo zajedno. Kao i svaki drugi naučnik u Google, mogu da rešavam bilo koji problem koji mi date, ali verovatno će moj pristup biti drugačiji od pristupa ostalih. Take me back to my boat on the river, I want to go down, I need to come down. U Google sam došla 2008. godine i meni se čini kao da sam došla u drugi svet. Ja sam lično sedela pored vice prezidenta Google Researcha. Znači, to je ta jedna kultura u kojoj mi svi sedimo zajedno, u kojoj možeš slobodno da odeš kod bilo koga i da razgovaraš na bilo koju temu. Ono što je mene posebno oduševilo je su ljudi delili znanje. Meni je Google bila kao još jedna škola, kao još jedan doktorat. Imala sam osjećaj da svaki dan učim ne znam koliko je. Touches my life like the waves on the sand. All roads lead to tranquility base. Where frowns on my face disappear. Ova pesma me podseća na najlepše vreme u Beogradu. To je vreme kraj srednje škole. To je vreme koje nas je spajalo, gde smo pevali i slušali staru muziku, muzicirali zajedno, putovali. Silikonska dolina ili Palo Alto Mountain, čitav taj deo, je prostor na kome jeste. Sve predodređeno jednom radnom čoveku, čoveku koji radi od jutra do mraka, gde se neguje kultura života kroz način života, znači bavljanje sportom, pravilnom i organskom ishranom, bavljanje čak i istečnim disciplinama kao što su joga ili modifikovana joga i razne modifikacije tradicionalnih sportova kako bi se duh i telo povezali na najoptimalniji način da bi taj čovek mogao da bude što kreativniji i produktivniji. U Beograd dolazim jednom godišnje. Ja sam i dalje vrlo vezana za ovaj grad, za svoju porodicu i prijatelje s kojima kroz sve ove godine ostajem u vrlo bliskom kontaktu. I to mi mnogo, mnogo znači. Oni su mi na neki način podrška i u svakodnevnom životu tamo. Kultura, pogotovo u ranim godinama, Google bila izuzetno, što bi se reklo, flat, ravna. Hijerarhija nije bila izražena i svi smo bili tu, sedeli jedni oko drugih, ručali zajedno, šetali, pričali u mikrokuhinjama, kako mi zovemo, pili kafu i pravili pauze. Ali to je jedna sredina koju možeš da držiš u malim kompanijama. Google je dosta i Larry i Sergej su dosta truda
i vremena i dan danas ulažu da budu prisutni, da prate projekte koje se dešavaju, ali ljudi žive u tom konstantnom stresu i mislim da je to stres koji je delimo svi mi, a to nije strah od toga šta sam ja uradio ili koliko ja treba da radim, nego to je jedna kompeticija koja već postaje pomalo nekada i preteća i zastrašujuća, strah od gubita posla, borba za egzistenciju, ko će mene istisnuti sutra, kako ću ja obezbediti svom detetu neki normalni razvoj, jer mi smo na to zaboravili. Ovde ljude ipak možeš da vidiš u kafiću da sede i pričaju, tamo ljudi zavise često od psihologa i psihijatara, jer prijatelja vrlo malo ima. Ja mislim da trenutno sanjam na oba jezika, da je vremenom ušlo to, mada je srpski jezik vrlo prisutan u mom životu. Ja isključivo pričam srpski u svojoj kući. Imam čestu komunikaciju sa Beogradom i ne želim, čak i čitam i tražim da mi se pošalju knjige naših autora tamo. Moj sin ima 4,5 godine, govori oba jezika potpuno ravnopravno. Tamo živimo blizu Stanforda, blizu smo dobrih škola, javnih škola za koje ne moramo posebno nešto da ulažemo, gde je prirodna koncentracija vrlo obrazovanih ljudi, tako da je izuzetno dobro mesto za školovanje dece, što je bitno, meni bitno. U Google-u moja pozicija je tehničkog vođe projekta. Sada sam dostigla posle izvesnog broja godina nekog iskustvo, nezavisnost i sposobnost da biram projekte, da predlažem projekte, da vodim tehnički projekte. Imam jako osjećaj nostalgije. Nije da želim da se vraćam, ali sam srećna. Dođem sa željom da živim i saživim i da se prisetim svih onih kutaka i delova Beograda i one priče i onog konteksta. Meni se čini da u tom nekom duhovnom smislu tonemo. Ne vidim srećne ljude oko sebe. Meni je taj utisak da su ljudi izuzetno egzistencijalno izmučeni i da nemaju prostora da se bave uzvišenim i duhovnim stvarima. I to je ono što me najviše boli. Ja se bavim poslom koji dalje pokušavam da pomeram granice nauke, što me nekako čini živom. Ne utuljujem se u rutinskim poslovima i ne znam šta ću raditi za 6 meseci. Pokušavam da me nose ideje i zahvalna sam prilici i svesna sam toga u stvari da je to retka situacija u kojoj se čovek može da se nađe čak i u američkom kontekstu. U Google-u imam tu nekakvu i reputaciju i veru ljudi u mene. A videli smo da je Don Kihot izgubio glavu nedavno u ovoj mojoj domovini. Ali ja se nadam da će vera postoji i dalje. Da će se ta glava ponovo tu negde pojaviti i da će taj neki tradicionalni inat ili želja ili radoznalost ili šta god bilo pomoći novim generacijama da slede neki novi san i da stvaraju, da slede neke svoje stvaralačke porive.